ulicu, spale majke, pogino da budu. Koga ti nabavljaš pare? Pogino da budu. Gde uzimaš pare? To ništa sam im pozajmio, pa vraćam. To mi je čudno. A te vas pošaljemo neke poklone, nešto ovo ono. Bilo da smo išli tamo kod licidera, da malo licidirimo i to je to. Ali rekao sam ja ovoj Kati. Hoćeš ti da pričaš? Pa ti kradeš. A ti si debil, pa šta? Te mi je normalno što kradiš. Pa i meni je normalno što si debil. Čekaj, ja pričam. Pa ne moraš tako sebi da pereš. Jesmo nešto malo deka, vamo, tamo. Rekao sam ja Kati, sve što sam poplašio, čim bude budžet, odmah ću da odnesem. Dogovorili smo se. Lopovčino jedno. To je to. Mota je, eto, to je, zato su oni i druže, ožalošeni. Broj 1 i broj 2, eto, lopovi se podržavaju. Ana koja krade i on, sad što vidimo, decido da krade. I zato se i druže. Po senzibilitetu i po sličnosti i kako su ih roditelji odgajeni. Ko uči, znaće ko krade, imaće. Pa vidiš da znaš ili da imaš. Ti znaš, ti kradeš. Malo smo se sprdali, nova godina bila predpraznično. Znanje ne može niko da ti ukrade. Predpraznično, pa ti tebi ne može sigurno znanje niko da ukrade. Znanje, srce ne može niko. Tebi niko znanje ne može da ukrade. Pozdrav šampioni. Malo smo se šali, nova godina bila, znaj Kate da mi to plašimo. Pozdrav šampioni, dušu i znanje niko ne može da vam ukrade. Zalažite u sebe i nemojte se ugledati. Evo vidite kako je gospođa uložila u sebe, ima 200 kila uloženo. Evo, uložite ovako da vam džemper bude kao poti. Pogledajte, on je u haljini kao u ronilačkom modelu. Sljedeća reklama kad se bude pravila za one jeva sardine, evo golo će biti, znači samo ovdje ubacimo zubiće, vidi kako je. Vrlo je bitno koliko uložite u sebi, svoje znanje, obrazovanje i u svoj tuhi karakter. Drvo je natjelo da se okupa, o čemu da pričamo. Drvo je rekao 45 minuta bude u kupatilu. I onda je Saška vadila, kaže imamo tehničkih problema. Napala je voda, tako nemojte još zameriti ništa. A jesam ja šorgone čarape. To je bila sprnja taj dan. Uzimali smo tako da je to. Ću posle fići i rekla da pratimo kad budemo došli. Baš drvo govori nekome kad će šta da radi. Tebe opomenilo da se okupaš. Da, da, da. Zato što je žuta cvilila, žuta počela da cvili. Počeli znači da... Vidite, ti u svoje krađe gledaju te četvoro dece imaš. Mora deca, mora. A nije, ti se pozivaš da imaš četvoro deca, si poređan čovjek. Jel ti nije sramota da sad tvoje deca gledaju? Šta? Da kradeš. Te nije sramota. Bože me nije normalno. Jel te nije sramota da tvoje deca gledaju kako imaš kradeš? Tebe nije sramota da postojiš. Tako ćeš da ih vaspitaš. Tebe nije sramota da postojiš. Pa mene bar ne gleda dete kako krade. Meni je Bog dao deviju. Šta je tebi dao? Sram te bio, treba sutra da im budeš uzor. Kako ćeš da ih učeš da ne kradu? Znači tvoje deca će sutra isto da kradu. Sram te bio, lopovčino ja. Na televiziji takvu sliku šalju. Si vidjela? A pozivaš se da si porodičan čovjek. Sram te bio, rodite se kod kuće. Ako sam ja upravo čarape, uzela si kredit, nisi vratila. Nema koga nisi okretao. Prvo, ja kredit vraćam. Prevarila si Boga. Treće, ja sam kredit dao za predstav. Ma moje. Uzela si sve živo. Ma moje. Uđeš ovdje, što što očima vidiš tu kao deset. Moje, uzmem moje. Vidi našto ličeš kumrlice za hranu. Sve si gorele si popio. Kad te vidi pecero prase, stiči od straha. Sram te bila. Jesi normalno? Ma sram. Ne govori mi ni jednu reč. Ti vidiš kako te pogledam u kuhinji jedeš. I ti pričaš o jelu. Neće koliko može da radi ko sumbalica. A ja sam ja čarape duno, ja ću čarape Kati da vratim. Ima jer mislim još nešto, ali to ću ja da regulišem. Pozdrav za Fol Stojčare, pozdrav za komšinu Pičinog parka, gde su bili Vladi Nadori, gospođa Bake, gospođa Maki, gospođa Cake. Moja baka. Fol Stojčara. Jer zna da govorim istinu i da ne lažem i da ne kradem. Što je trčala na banjici.